Novogodišnja potera je spremna da uhvati svoj zalet, sa nama je Tamara Belošević, vodili ste školu glume, vi ste pripremili ovu predstavu. Kako je tekla organizacija, koliko ste se dugo spremali za ovo novogodišnje izdanje? Pa mi smo se spremali sve ukupno više od 3 meseca, nažalost ova situacija nas je u jednom trenutku omela pa smo napravili pauzu. Ono što je bilo dobro je što smo pauzu napravili negde na pola kad smo tekst podelili, kad smo se već zaleteli u celu ovu našu priču, tako da su oni mogli svoj tekst da pripremaju kod kuće na nekim već temeljima koje smo postavili. To nam je nekako dobrodošlo, onda su oni došli već potpuno pripremljeni, evo već više od mesec dana smo sad ovaj drugi deo radili, privodili ovu našu predstavu kraju i danas nam je premijera. Nije bilo lako, 44 dece se prijavilo na početku, usled ove, opet ponavljam, situacije, broj se neznatno smanjio, ja sam srećna zbog toga, naravno da jeste, raznih slučajeva ima, ali 33 će nastupiti, što je veoma veliki broj, nije bilo lako podeliti uloge, ja mislim da su oni svi dobili zadatak, dovoljno veliki, da su se pokazali. Ja sa decom radim više od 8 godina ovde u Aranđelovcu, nikad nisam bila zadovoljnija i mislim da će i publika uživati. Dosta dece učestvuje, kakav su talenat pokazali, koliko imaju volje i energije za rad? Aranđelovačka deca uvek imaju volje za rad, ima mnogo talentovane dece, vi negujete kulturu ovde u gradu, koliko ja vidim, na svim nivoima, odavno, ja sam zbog toga jako srećna, meni je sa decom ovde jako lako da radim, tu može da se probere vrhunskih talenata veliki broj, a čak i onih sa kojima može da se radi, pa bukvalno zaista sa svima može da se radi, baš sam zadovoljna. Komad je vaše delo, Tamara, obratili ste pažnju na sve, vidimo da su i kostimi pravi i spremni. Kako su oni zadovoljni kostimima? Da, znači oni su učestvovali zajedno sa mnom u pripremi ovih kostima, ja sam davala predloge, oni su od kuće donosili, prevazišli su moje očekivanja. Osim što je dobar glumački posao urađen, oni su i vizualno to oplemenili, ja sam pomogla koliko sam mogla, ali na njima je to, ne smijem da uzmem zasluge za sebe. Deju, pakuje, raspostaknu šar. Vasilije Jeftić danas aktivno učestvuje u novogodišnjoj poteri. Vasilije, u kojoj ulozi? Imam dve uloge, jedna je kraljevac, a druga je kao jedan goblin. Iskustvo za mene, mogu da kažem da sam veliki filmofil i jedan veliki fan kinematografije i da sam polako na putu da ostvarim moje snove, a to je da postanem najbolji domaći glumac svih vremena. Da li Bogdan Božić ima velike snove i ambicije kada je gluma u pitanju? Pa da, ali možda ne toliko kao Vasilije. U kojoj ulozi ćemo tebe, Bogdane, videti danas? Deda Mrazov pomagač. Ima nas četiri Deda Mrazova pomagača i mi smo zaduženi da pronađemo poklone koji su nestali. Iva Jakovljević, pre svega komplimenti za izgled. Iva, objasni nam tu tvoju bajkovitu pojavu i koja je tvoja uloga. Moja uloga je Vila, koja se na početku pretvara da je stara i bespomoćna bakica. Jako volim da glumim, tako da nema neku posebno veliku tremu, ali smo vežbali dosta dugo. Tako da mislim da će sve proći sjajno. Iva, pored teksta, uloge i pretvaranja, da ste neko drugi, šta za vas predstavljaju kostimi, tvoj je veličanstven danas? Hvala. Meni se jako sviđa moj kostim. Neko mi pravno mogu odiš da paketici da vrati.
te fabrike. Pa nove godine samo što nije stigao. Ako ih ne pronađemo, negde će mi ovako nove godine neće ni biti. Pa šta imam s tim? Mi smo, znate, čuli da ste vi jedan mnogo dobar bog. I mnogo, mnogo mudar bog. I mnogo, mnogo plemenit bog. I da ste hrabar i da ste pravi heroj. I da ste mnogo super fenomen. Dosta gubinanja! Razlog vašeg dolaska tražim.